Mr. Brother je pre nedelju dana na community tabu okačio post jedan like jednako jedan TNT, na kojem je imao 1700 lajkova i kasnije te nedelje je zaista izbacio video u kojem je zapalio moje preživljavanje. I pora svi ljudi, dobrodošli u novoj epizodu mojom kanalu. Da, zapalit ću ovo ovde i nadam se da mi neće crci komp. Ok, izgleda da hoće. I danas, pre 11 sati, eksplicitno je zatražio u svom videu da svi ostave dislike, tako da sam ja iskoristio moment i upravo na svom community tabu napisao jedan dislike, jedan TNT na ovom videu. I dole sam napisao link od brotherovog videa. I taj video sada ima 2700 dislajkova! Tako da je vreme da zapalimo njegovo preživljavanje. Pozdrav svima, ja sam ZZOBR i evo nas danas u najnebitnijem preživljavanju ikada. Ovo je brotherov svet preživljavanja i totalno je nebitan, totalno je nebitan, tako da ćemo mi danas da ga uništimo TNT-em. Dakle, s obzirom da ima 2700 dislajkova, to bi ćemo da podelimo na 64 itema po steku i dobit ćemo 42 i još malo stekova. Znači, nama će trebati dupli čest. Ok, 42 steka, to bi trebalo da je 9, 18, 27, 36, 44 steka i stavit ćemo još, ajde nek ide ceo stek. Danas će ovo da gori celo brotherovo preživljavanje, tako da ja se nadam da ste vi spremni da mi ovo zapalimo. Ok, prvo ćemo da idemo u glavnu kuću da postavimo sve ovo što ja imam, znači, hajde da vidimo šta se ovdje nalazi. Oh, gledajte to, skriveni čest. Pa više neće da bude skriven, neće ga ni biti. Vidite, ima i sprat gore. O, vidite šta to brother ima na spratu, enchanting room. Aha, ovdje je neka mapa. Baš bi bilo loše kad bi neko postavio ovdje TNT. Sreće, pa to niko neće uraditi. Ja ne znam kako neko može da napravi ovako ružan svet preživljavanja. Znači, ljudi moji, ja nikad nisam vidio ružniji svet preživljavanja od ovog. Ja mislim da će ovo da bude dobrobit, ne samo za mene i za ovu osvetu. Ja mislim da će ovo da bude dobro i za brothera, jer konačno će moći da proba da napravi bolji svet. Ovo vidi, dole ima i podrum. Ajde vidimo šta on to ima u podrumu. Vidi ga, bager. Ok, stavit ćemo ovdje TNT, kao da ovog psa nema. I ovdje je neka biblioteka. Aha, ok. Ok, ja se nadam da ste vi spremni da vidite ovu biblioteku kako leti u vazduh. O ne. To sve treba se postaviti, taj TNT, tako da, hajde malo da postavimo ovdje. Tako da ćemo svuda ovdje da stavimo TNT. I ovdje, i ovdje, i ovdje. Usput ljudi, bacite like na ovoj epizodi, da vidimo koliko možemo lajkova da udarimo na kontru brotheru. Tako da lajkujte ovu epizodu. Tek smo potrošili samo 2-3 steka, gledajte koliko ja imam ovoga još. Ja ne znam kako ćemo mi sve ovo da postavimo. Dakle, ljudi, uspio sam da pronađem brotherov svet na internetu i sada konačno možemo da ga zapalimo. O, ljudi, ovo će bude jako, jako cool, ima da sve eksplodira. Pa brother će da plače nakon ovog videa. Ali ja, kao što sam rekao, ovo je za dobrobit njega. Da započne bolji svet, da ima bolji svet, jer ovo je stvarno užasno. Ja ne znam ko je ovo mogao da napravi, stvarno, užasno. Užasno. Ovdje ne mogu ni da izađem koliko je užasno. Gledajte. Okej, okej. Evo ga, krov kuće. I sada bi smo mogli lagano da pređemo na drugu stranu ovamo. Po drveću malo, zašto da ne. Okej. Idemo sada ovamo do druge kuće da odvedemo TNT, pošto zaista moramo da odvedemo da bi se sve to lepo zapalilo. Još malo ovdje po krovu. Pa idemo unutra da zađemo. Ne znam ni koja mu je ova kuća. I sve se uopšte nalazi unutra. Nije ni bitno, pošto više neće ništa da se nalazi unutra. Ok, ušao sam u create da bismo mi ovo lakše postavili svuda. Gledajte kako sad lakše postavili. Već sam postavio jako puno TNT-a. Možda sam postavio čak i više. Ne, nisam više. Ostalo mi je još sigurno. Tako da ćemo to sve da postavimo po ovim putevima. Lagano da mu uništimo ove sve kuće. I jao, kako će ovo sve da leti u vazduh. E da, brother, čuo sam da ovdje praviš rupu, pa rešio sam malo da ti pomognem. Eto, brother, sad ti je ovo puno TNT-a, samo pogledajte koliko sam ja tu toga stavio. Okej, neka ga još malo to tu. Malo da mi to samo povežemo s ovim. I ja mislim da je to to. Ja mislim da će meni je komp da eksplodira kada ovo budem sve upalio. Ali dobro, nema veze, bit će ovo
Biće ovo lepo i korisno. Okej, ljudi, možda sam malo preterao, a? Šta mislite, možda ima malo više TNT-a? Ma ne, on je meni uništio svet i sada ću ja njemu. Uslovi mogu ovamo farbu da mu povežem sa TNT-em, da bi to malo eksplodiralo, jel da? Okej, ljudi, mislim da je to to, uhvatit ću thumbnail i onda ćemo da palimo ovo. Mislim da sam postavio čak i previše TNT-a, iako sam bio u kreativu. Nisam mogao da znam koliko sam postavio, ali mislim da sam postavio i više nego što treba. Okej, ljudi, a pre nego što ovo zapalimo, obavezno se pretplatite na moj kanal, kliknite na subscribe, još malo 171.000, a uskoro i 200.000 subscribera, tako da pridružite se bandi. A mi idemo da palimo ovo, ostavite like dok bude ovo sve eksplodiralo, vi ostavite like. Mi ćemo da zapalimo, ajde da zapalimo nešto ovamo na ovoj strani. Recimo, ovaj ovde mali blok. I da vidimo šta će da se desi. Ajoj, vidite sad kako sam ja sad malo u više FPS-a nego moj svet. Mislim, nije moj, zato ga i palim. Okej, dobio sam achievement. Oh, brother, izvini, ali ovo definitivno ne liče više na tvoj svet. U, da vidim šta sam ovdje uradio. Oh my god, ovdje i dalje eksplodiraju stvari. Ovdje sam stavio najviše TNT-a ubedljivo. Upsi. Ok, evo ga, pali se ovaj TNT na kući i... Šta se ovdje desilo, ajde da vidimo. Wow. Wow, toliko je sve eksplodiralo da mi se čak i ne učitava. Ok, ljudi, uspjeli smo. Sve smo razvalili. Razvalili smo farmu, razvalili smo put, ovu kuću. Ove seljake nismo, ali možemo sad. Upsi! Okej. Vidite ovdje, ovdje nije ništa ostalo. Evo ovdje dole njegova biblioteka, gledajte. Nema apsolutno ničega ovdje više. Ovo, možda se malo pretero, ovo više i ne liči na njegovo preživljavanje. Ovdje je bila ona fontana. Nema ničega, čoveče. I da vidimo kolika je ova rupa ovdje. What the fuck? Eto, brother, pomogao sam ti da iskopaš skoro do dna ovdje. Nadam se da znaš da sam ti pomogao, vidiš da sam ti pomogao, brother. Uglavnom, ljudi, ovdje je sve izgorelo u eksploziji. Više nema ničega, praktično. Jo, braderu će biti jako teško da preživlja u ovome sad, pogotovo što je ovo kopija sveta. Uglavnom, ljudi, ja se radim da ste vi uživali u ovoj epizodi, ako jeste, obavezno bacite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada, subscribe!